Dobroveče. Hteli smo večeras bez uvoda, da ne sekiramo one ljude na Pinku. Oni posle moraju pola jutarnjeg programa i vesti da analiziraju uvod i opet ne umeju. A zašto? Pa puste polovinu i tu pogube nit. I dok urade ono što se uraditi mora, dok ga izvrknu i opogane, oni nas promovišu na nacionalnoj televiziji. Nemojte ljudi, pokopat ćete se. I onda smo rešili večeras uvod podrške predsjedniku. On je za 10 godina uspeo da ukine sve što je žuti ološ ostavio. Od partijskih prćija do korupcije i kriminala. Sve je ukinuo, Srbija je ozdravila. Samo je ostavio jednu stvar koja je danas 13. rođendan. Putovanje bez viza. Ohrabrujemo ga da se i toga reši. A kako je krenuo, bit će. Počeo je Dnevnik.